Da vas pitam. Ponovo kiša, ponovo voda i ponovo poplava. Tako je. Jeste. Je bilo loše? Bilo je, dosta. Kiša je dosta pala. Pa ne, ali godinama se priča ništa. Pa godinama se priča ništa, se ne završava to priča. Da, a šta treba da se uradi? Pa ljudi se organizuju da protestuju. Protestuju da se izbore bar za nešto. Ajde. Gasa ponovo opet. Evo gledajte. Gde ide voda. Dan. Ponovo isto. Je li ušao kod vas dole? Je li teklo dosta od osko? Ne znam, ja sam sad došao. Pa ovde je asfalt, jesu ovako radili ili je sad podignut ponovo? Dobar dan. Ponovo. Ponovo. Sve isto. Je li ušlo dom? Pa nije isto, malo je manje ušlo, ali je ušlo. A ovde je asfalt isto ponovo pod kopan? Pa dole su odradili nešto i opet vrupalo. A u podrum? U podrum malo. Malo, ali ušlo. Ali ovde je razli samo u podrumu. Dobro, ja su dobro ugrađeni jaka... 15 cm. A u Dobrodorskom? Bujica, i onda išlo bujica jaka. Ovo sam video, ovaj pesak čak tamo do pruge. Pa da. To je bilo strašno, opet neka bujica jaka. Evo ne mogu da sredim unutra. Opet to. I stalno pričaju ta rovina gore, to da se uradi. Pa da, to da se uradi. Dobar dan. Dobar dan. Da se ta voda prevede, da se prevede tamo gde je mesto, ne, na ulici. A ne da ide ne ulici. Tako da... Stalno tako. A ovo, to bilo tako? Nije, nije bilo, to je opet podignuto. Ovo je voda sad podigla pa... Da, zdravo, zdravo. Opet je podiglo i onda voda opet ide tu i nosi. Nema Bože pomogu. A vi ste ovo spremili da se branite? Ovo što je ono stoji. Jedino da udarimo zid. Nema drugo. Da. Nema drugo rešenje. Dobro. Ništa prijetno. A Dobrodolska sigurno je tamo? Pa ne znam da vam kažem. Ne, nisam imao vremena da idem. Idem da vidim. Ništa prijetno. A šta ovaj znak ovamo? Ovaj znak šta znači? Evo ovde ima rupe, ste videli? Pa gde ide sad ta voda?